imam svega. Još da mi je ljubit njega, dala bih mu svakog sata bijele ruke oko vrata. Bogata sam, imam svega, još da mi je ljubit njega, dala bih mu svakog sata bijele ruke oko vrata. Tata, kažite mu, ja vas molim, recite mu da ga volim i da ću ga ljubit slađe, motko je cure mlađe. Ja ću njemu ljubav dati, nek je primi da ne patim, jer bez dragog srce neće, mada sam ja i bez sreće. Odlično, oduševljena sam, imala sam tremu, mislim više od nje. Ja sam impresionirana, pogotovo onaj galop, to je, to joj baš ide. Zlatni. Zlatni. Velika konkurencija. Mlada nada, nema šta. Uspjeli smo. Taj pehar će krasiti, peđin sto. Da je sve meni, Duško. Sad će joj iz njega. Joj, hvala Duško. Evo viš ti. Mlada je u tebe. Super, super. Svaka čast, baš mi drago. Hvala. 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 Hvala.
to je. Jo, znak ti danas je prijatelj. Što mi nisi rekla, imali su moje mile pantalone? Čuvaj ga. Ne mogu i ove. Pa mogu, ali da budu. Pa to ti uvijek tako, na kraju sabereš. Znam ja tebe. A boli ti ovaj galop ide? Mi smo tako stručno ovaj. Je sigurno da znaš. Ovdje odskačeli se. Aha, da ti odskače na početku baš. Bez drago srce neće, manek sam ja i bez sreće. Aj, željo pusta, daj da ljubi. Neće po tome više pjevati.